te prvo da čujem. Dobar dan, Milane. Pa ćemo i mator odmah, pa ako ovako, nešto nije jasno... Da krenemo od debate, to da Marko kako je shvatio. Ja znam da sam se iznenadila za sumu novca ne, koja je bila u pitanju. Ne, o sumi novca je već ne, ali ti lažeš, jer ti je matora jedino prebacila. Jedino gdje sam se iznenadila to, ovde, evo ako možeš da ne skačeš odmah da ja prokomentarišem. Pa ti lažeš sve na ovom klipu. Ti lažeš sve na ovom klipu. Prvo lažeš da sam ti ovdje rekla da sam znala sve. Rekla sam da sam... Da sam bila u kuće u Francu. Ti da bi vratio neke ljude, prebacio priču na mene. Evo vratite, ne zadnju, pred zadnju debatu, lady laže. Kako si ti shvatio, pojma nema. Ja opet kažem, što ja nisam ovdje ustala i onda pričala to. Ti si meni rekla preko stola da to merja. Ti tako shvataš, ti si tako shvatio. Jel misliš da ne bi pustili klip da je tako bilo? Da tako shvatio, ako si tada u parama nije pričala. Pa evo, sad je lagao da sam ja njemu ovdje na posle debate rekla da sam ja sve znala. Tako je. I to lažeš. To lažeš, dajte klip. Evo, dajte klip. Lažovčino djeca. Milane, od prvog dana sam rekla. Lašiš se da kažeš, muljala si ovdje sa mnom. Rekla mi da je sve od Đuli znala. Da je slikala prepiske sa Đuli. Je rekla pre neko veče. Toliko o pomerenju. Stiglo mi je pitanje. A ovdje je rekla ono što je rekla. Za Milenu. Daj, matora je ustala. Onda je ugradila se od Milene. A Lady sada laže matore. Pune joj se gleda se da sad preko stola. Zato što ja tad nisam o parama pričao. A o parama si pričao 3 mjeseca pre toga na novinarima. Da laže, upečena je u sve ime. I to ti je bio zagrad, ne možda počušu napad. Ti sve si znala, uljuljala si u sve. Najveći lašo. Ti si najveći. Ne bi me čudilo da je znala od Vanje, jer ona se druži sa Vanjom, a Vanja od ša bivša žena je sve znala. Zna, ona je rekla od Đuli da je znala. Dobro, ali kažem, ne bi me čudilo, jer Vanja sve znala. A sa Đuli, Mateja kaže, Vanja je sve znala. A sa Đuli je dokaze u prepiskama čuvala sa Đuli, slikala Đuli dok joj je pisala, to je rekla pre neko veče. Ja imam te prepiske u telefonu. I ostavila ih je napolju, jer je znala da će možda doći, to je ona rekla do ovoga. Rekla je da će možda znati da će do ovoga doći i ostavila je prepiske. Bilo šta da treba da objave, mogu da objave samo ovo. Ona je bez bubica pričala sa matorom. Rekla je matora da su o Munji pričali, što bi o Munji pričali bez bubica. Ona je neko koje... Zato se ovako ponašaš. Onda ste se krili, šta? Ne, samo smo kod pravog vrata, nikad nismo skidali bubice, niti bilo šta u životu. Onda su ovde, lady, kad je bila priča, ja sam pričao šta je Tamara toj osobi napisala. Tamara toj osobi... Tamara toj osobi nije pisala o parama. Tamara toj osobi nije pisala o parama, nego svadbi u medijske svrhe. Tad je rekla, e ovo sve sad meni. Sram te bilo. To je rekla Mileni. Na zidiću ja bio tu, a sad se pere i izvlači svega toga. Laže. Ja kad sam bio, rekla je da ona sve menja, da ti izlaze novi detalji. Novi detalji koji celokupnu sliku menjaju. Je rekla za prepiske Tamare. Za prepiske. Tad priča o parama nije bilo. Na debati se o parama nije pričalo. Na debati se pričalo. Lažeš da ti pedalo. Jedne žene i Tamare Marić. Koje sam ja video. To jeste, evo ti ona ti kaže. Ćao. Ćao. Nijak nikakve pare nisu bile. Tako je. Ni za kakve pare. Tako da ti taj izgovor lagarija neće proći. Tamare i te žene prepiska o tome. Niko nije pomenuo sumu novca na toj debati. Nisam rekao za debati. Znači, tu sam se jedino ne, evo sad lažeš i muljaš zato što smo te doveli. Ona pod svršen čin te dovela. Ti si lažov, evo sad jer. Ti si lažov, evo sad jer. Ona rekla na debati se. O čemu se pričala? Evo, slušaj drugaricu. Svoje prepiske vezano za prodaju marketinga. Pravo je. Joj, odmah rekla, a onda na zidiću. Čuli su ljudi koji su tamo,
sa... Pa meni, meni se okrenula i rekla, o, ovo menjam. Ja u materu nijedne sekunde nisam postupila. Ne laži, jesi. I s Milenom ona, s Milenom pričala, pa nameštala Milenu, a ti se odrekla. Da, da, isto su rekli i ona i Milena. Ovdje, ovdje, ovdje. Ja, ovdje je bilo pre. To je bilo pre, a posle ovo. A sad joj se kune da nije, gleda mi od ozgo, da je bila priča o svoti novca. Svota novca je pomenuta na novinarima, sećaš se kada, kad se tati Anita pričala, a ti potvrdila. Ćao, lažeš, kao, hvala pravda i se drugarici koja se slaže sa mnom, koja kaže da je istina ovo što ja pričam. Pa nema šta da misli ovo su činjenice. Da li se na debati pričalo o parama? Ne, nego porukama. Ćao, porukama. A ona rekla da to ja što pričam sve menja stvari. Nijedne sekunde nisam posumnjala u maturu da sam posumnjala u toku debate rekla sa Milenom isto pričala. Lady, lažeš ovo pitanju. Rekla ovo nismo znali, sad ovo menja neke stvari. Ovo je završila, nismo znali. Sada ću, jesi završio. Nisam do stvari. Lažov si ti. Lažov, poliran. Ona klošarka seljačka sela ovdje da im priča. Milane, jel na početku bila priča da su Matora i Anita najbolji par, da su ona i Anita najbolje, a sve znala, rekla mi ovdje. I još o nekim ljudima je Đuli pričala, ali ona neće da iznosi stvari iz poljnog sveta. Đuli je rekla, ja sam nju spremila za unutra, jesam znala da će Matora napasti. Ali ja sam je zvala da sjednem po mene. Raskrinkali smo te i možeš u subotu kući. Ćao, lažov, polirant, dupljak, 100%, ide iza hotela da priča s Matorom, u sve je umešana, u sve je umešana, sve je znala, ona pokrenula temu i ona se drži Matore. To je istinita priča, kraj i tačka. Sve je od Đuli znala i sve je ona. Matore, samo roditelji nisu umešani, i to ne znamo. Sad kad su skakači završili da ja kažem, ja sam ostala bez glasa. Za ovu situaciju, za situaciju sa Anitom Matorom, jedina u što sam bila upućena jeste da postoje prepiske. I to je sve. Niti sam vidjela prepiske, niti išla. Nakon debate sam ovdje Marku rekla, jer je bio konstantno pitanje ko mi je dao prepiske. Iako mi je Đuli rekla, reci slobodno sam ti ja, to je da postoje prepiske. Ona je rekla, reci slobodno moje ime. Ali ja sam bila u fazonu, ne moram da kažem njeno ime jer ima više admina. Rekla sam da su mi admini dali. Jedino sam se tu dvomila da li da izgovorim Đuli. I to je sve što sam ja njemu rekla nakon debate. I plus sam rekla da znam za neke ljude još, ali da neću da komentarišem ništa. Ja znam da se sa mnom razgovori snimaju i da klip postoji. Pa evo vidim kako je pušten taj klip da sam ja što ti rekla. Treba da ispadne što veći lažov. Treba da ispadne što veći lažov. Treba da se demistifikuješ do kraja kao lažov. Ako je tako kako kažeš da treba da ispadnem što veći lažov, onda bi baš pustili taj klip nakon debate. Ne bi, ne bi. Da bi, jer ako je istina to što ti pričaš, onda bi pustili taj klip. A ja ga nešto ne vidim. Ti završila svoje, ti si svoje, otpevala, ti manipulišeš Matorom, ti ne veruješ Matorom, ti si se okrenula ka meni, rekla da ove stvari koje ja sam rekla, ne manipulišeš, menjaju stvari, isto što je Kačavenda si rekla i došla si i namestila Kačavenda. Što se tiče razgovora, nakon debate na Zidiću, bili smo Milena Lakić i ja, Đedović tu nije bio kada je bila priča vezana za Matoru i za to dešavanje. Rečenice koje su izgovorene su bile od strane Milene. Ja sam rekla da ja ne sumnjam u nju i to sam konstantno pričala i sa Micom sam razgovarala i sa Lakićem i tu sa Milenom na Zidiću. Rečenice koje je Milena izgovorila ko je nama Matora da je verujemo. Đedović tad nije bio tu. Đedović je došao kad je počela priča vezana za Milene. I ja nijedne sekunde nisam sumnjala u nju. Da pazi. Ja u njega da sam rekla da nikome ne veruje. Naravno, ne, naravno. Nego ti jako drugo kaže. Da sam ja rekla da je Matora pravila svadbu marketinške svrke, a ja to nikad nisam rekla. Ja sam rekla da je ona rekla da si ti pravila svadbu marketinške svrke. Nego da sumlja u mene da je... Da je to
da, puta Ana Spasojević pokrenula, znala, Ana je ubacila, a Đulio je dala. Ana me ubacila, tako je, ali je meni Đulio. Ana Spasojević poslala poruke Mateje i Anite. Ana Spasojević, mini Vrbaški, Mina Vrbaški. Meni Ana ništa nije rekla sa ovo. Onda su se priključili. Ja ni ne znam danas, zna sa ovo. Gospođa sve zna, jebete ko konja, a kad je videla da brod manipulacija njihovih tone, onda se obratila meni kao spasitelju da ovo što ja pričam, a da je Tamara pisala jednoj ženi, menja mnogo stvari. Onda je otišla to isto s Milenom pričala, ja došao čuo, a onda je sve to što ona rekla i Milena isto stavila na Milenu. Neka te sluša ona, baš me nešto briga. Evo ti još jedna Tamara. Baš me nešto briga za tvoja laž. Eto ti još jedna Tamara. Bilo, ona je pripremala nekog za reality. Evo čutala, pa naravno laže. Da bi verovali bilo kome, stvari se iznose. E, a Lady je rekla da sam ja rekla da sumnjam da si svadu napravila u marketinške svrhe. Evo, evo, čekaj. Rekla je Marko da si se odradila od mene time što si rekla da sumnja u mene i da odjednom, ko su ovi ljudi, da, dva puta i ko su ovi ljudi kao da ja verujem bilo kome, bilo šta ovde, da si ostavila sumnju na mene, u smislu da si bacila sumnju da sam ja u stvari fejkovala sve. Tako nisam spomenula nikada. Za stolom? Ja to nikada nisam spomenula. A nisam ni ja. Pa što me briga što nisi ti, nisam ni rekla da jesi kak čavenda. Nisi to kada si ustala, kada si rekla da sumnjaš da sam neiskrena u druženju. On kaže, pripremila se ovdje. Nikad u životu to nisam spomenula. A ona ne pripremila. Onda je ona javila Mini Vrbaškoj koja je prva objavila sve na televiziji. Tako je. To oni kažu. Milane. I Đuli koji su pokrenuli. E, pitanje je da si ti tu ili nisi. Za mene. Meni Đuli rekla da postoje prepiske. Koja Ana, kakva Mina? Kakva Mina? Kada je Ana spremala za reality? Ma Ana me je samo povezala s ovim ljudima. To je sve. E, oće, da koji sve zna. Kakva crna Ana Spasojević. Ali ovdje ćemo da vidimo ko ima, ko nema. A gospođa ima veze s tim. Jedini ko mi je spomenuo da postoje prepiške. Zato je drži hotele ovdje, pa kad je vidjela da priča nije prošla, onda vata ima. Da li se dopisivala sa nekim na dan venčanja? Znaš, Ana išla... Laže je ovdje rekla da je znala sve. Mateja išla kod Ane Spasojeću Kragujevac. Čim bre, Đedović. Pa naravno, ja... I nije joj pokazala. Ja ovo ništa ne razume. I kao nije joj pokazala. Taj grad, da. E, i Ana joj sve 100% pokazala. Pomešao sa gradove. E, ali Ana je ubacila, sedele zajedno, a njoj Đuli rekla. E, tako je smešna. Idemo na reklame, Gori Balkan, šta je ovo? Meni je ovo smešno, te.